Grad Kruševac sa javnim komunalnim preduzećem uvek je na raspolaganju sugrađanima kada je uklanjanje divljih deponija u pitanju. Odgovorni se trude da očiste grad bez pribegavanja nepopularnim merama, to jest kažnjavanju. Kako je navela pomoćnica gradonačelnika Ana Prvanov, gostujući u jutarnjem programu televizije Kruševac, samo ove godine za uklanjanje divljih deponija utrošeno je 7 miliona dinara, a ta sredstva su mogla biti opredeljena za neko dečje igralište ili recimo sportski teren, i nastavila. Grad Kruševac i javno komunalno preduzeće zaista ulažu velike napore. Grad Kruševac u nekom finansijskom smislu izdvaja zaista značajna sredstva za uklanjanje divljih deponija. Evo, mogu da kažem jedan podatak, da smo u toku ove godine samo izdvojili 7 miliona dinara za uklanjanje divljih deponija. E sada, kada tu napravimo jednu paralelu i kada možemo da vidimo sa tim novcem šta smo sve mogli da uradimo drugo u gradu, da posadimo neke nove zelene površine, da napravimo neko dečije igralište, iz tog razloga smo rešili da apelujemo na naše sugrađane da ne stvaraju divlje deponije. Posetioci koji dolaze u Kruševac primete da je grad, ali i prilaz gradu bez otpada, da je čisti, to uz dobre prilazne saobraćajnice, ističu kao prvi utisak, napominje Prvanov. Izlazi u susret za sve zahteve naših sugrađana. Na sve pozive imamo jesenju i prolećnu akciju čišćenja grada. U toj jesenja akcija nas očekuje već koliko u oktobru mesecu, i tada sugrađani mogu da sav svoj kabasti otpad koji imaju prijave i potpuno besplatno ga se reši. Inače, i u toku godine kada imaju potrebe za iznošenjem kabastog otpada, mogu da se jave javno-komunalnom preduzeću na njihov broj telefona. Neke manje količine kabastog otpada čak se odvozi i besplatno. Velika akcija čišćenja grada održava se u dva navrata, na proleće, a druga nas očekuje već u oktobru. Apel iz gradske uprave i javno-komunalnog preduzeća stiže da se ne stvaraju divlje deponije, već da se uputi poziv nadležnima koji će doći ukloniti kabasti otpad na vreme.